Najbolji karatisti sveta ovu sezonu započinju turnirom karate premier lige Paris Open, koji se tokom vikenda održava u gradu Svetlosti. Naš šampion Uroš Mijalković bio je sa reprezentacijom na pripremama u Kragujevcu i na Tari. Spremno dočekuje ovo takmičenje. Od kraja prošle godine imao sam 3 ciklusa priprema, tako da sam odmarao samo za praznike, tačnije i tad sam trenirao. Tako da poprilično smo se intenzivno spremali. Kreće sezona sa možda najjačim turnirom na svetu, to je Paris Open. Očekivanje neka za to, meni je cilj da radim što bolje karate, da izvučem pouke koje sam radio iz prošlih nekih mečeva i svojih nekih grešaka, i ako to uspijem da radim, možda će biti dovoljno za neki rezultat. Svakako daću sve od sebe i to mi je najbitnije. Uroš Mijalković je na zvaničnoj listi Karate Federacije sveta trenutno na 57. mestu. Ovo je predolimpijska godina, treba sakupiti što više poena kako bi izborio plasman za olimpijske igre u Tokiju. Do prvih 20 je realno doći jako brzo sa par dobrih nastupa, zato što je konkurencija velika, prvih, da kažem, 20 na svetu svako može da dobije, u prvih 50 isto, male su razlike, tako da realno je to. Za sada nemam sad neku ambiciju da jurim tu poziciju, meni je bitno samo da napredujem i bože zdravlje da radim evropsko prvenstvo marta. Uroš je već stasao kao borac i veruje u sebe. Nisam više klinac, imam dosta iskustva, sazreo sam kao borac, fizička spremnost uvek mora da je na vrhunskom nivou, to nikad nije ni manjkalo, sad samo neke finalna podešavanja koje razlikuju šampione od, da kažem, prosječnih, tako da mislim da na tome radim najviše, na nekoj tehničko-taktičkoj pripremi, mislim da će to biti dobro. Uroš Mijalković večeras direktni letom iz Sofije putuje za Pariz. Takmičiće su u svojoj kategoriji do 84 kilograma, gde su prijavljena 63 borca. Turnir Paris Open počinje 25. i traje do 27. januara.